Kao što jelen žudi za vodama potoka, tako duša moja žudi za tobom. Bože, žedna mi je duša Boga, Boga živoga. Kada ću opet ići, da se pred njim pokažem? Suze su mi hrana danju i noću dok me povazdan pitaju, gde ti je tvoj Bog? Duša me boli kad se setim kako sam s mnoštvom naroda išao, vodeći ih do doma Božijeg, uz klicanje i zahvaljivanje silnog sveta koji praznuje. Zašto si potištena, dušo moja? Zašto si tako uznemirena u meni? U Boga se uzdaj, jer opet ću mu zahvaljivati, Spasitelju mom i mom Bogu. Duša je u meni potištena, zato ću te se sećati na ovom brdašcu, kraj gore Hermon, u zemlji gde reka Đordan počinje, gde dubina dubinu doziva hučanjem tvojih vodopada. Svi tvoji valovi i talasi preko mene pređoše. Danju mi Gospod svoju ljubav šalje, a noću je njegova pesma sa mnom, molitva Bogu mog života. Pitam Boga, hridinu moju, zašto si me zaboravio? Zašto unaokolo hodam u žalosti, od neprijatelja ugnjeten? Kosti mi pucaju od uvreda dušmana. Zašto si potištena, dušo moja? Zašto si tako uznemirena u meni? U Boga se uzdaj, jer opet ću mu zahvaljivati, Spasitelju mom i mom Bogu.